Časni pojas je stigao u Bogorodičin grad, grad despota Stefana, čiji je roditelj, neumrli Lazar, darivao na večno čuvanje ovaj sveti pojas manastiru Vatopedu. I danas sam doznao i visokoprepodobni iguman Jefrem nas je obavestio da je od stranih zemalja pojas presvete Bogorodice bio u Rusiji, da je na ovako svečan način tamo dočekan 2011. godine. Lično je uz patrijarha Ruske crkve bio i predsednik Vladimir Vladimirović Putin, da je na isti takav način dočekan na Kipru, naravno na više mesta u Grčkoj i nigde više. Za Srbiju ovo predstavlja ogromnu čast, za Srbiju ovo predstavlja ogromnu nadu i verujem da, kako je to otac Jefrem rekao, da će sveti pojas doneti i čudesa kojima se nadamo i kako bismo bili i manje izloženi napadima različitih stranih sila i kako bismo mogli u mirnu luku da uvedemo srpski brod.